Kazan petek. Ona kasa je, onda ga vidi čar. Onda ja šili. Tam, kazan. Tu. Babu što mi strani. Tu, ti bab. Imaš malo toga. Da će prvi. Plus. Ima. Silvija, zdravo Silvija. Sretno. Da budem. Šubut to ne. Ajde. Rođak. Ajde, žive zdravlje. Sretna rada. Može da se uzdravi seđu popije. Da budemo živi i zdravi se da. Nek se smijem da nisam kura. Vidio? Sam malo tamo se vidi. Nego Silvija, to je znam. Da vidim. Pa pregni jevi ga da će ovakav finu. Dok je smiska. Samo zvonio si meni ti govora. Ja. Tu odmah da. Nadik buzećeš ko ti, nidik. Kako ti neći? Kad ja znam moj. Kodiš nešto da znam. I ti! Dobra. Ljuto.